Zlatan. Dobro, dobro. Mirjana je snažna, ženska. Prosti, prosti. A zašto mi prosti, pa? Ti i Stipan ste pronašli, tako? A jesmo, evo, vozili auto i u zadnji čas smo je videli. Evo, hvala Bogu, ležala kraj ceste i... Hvala vam obojci. Ko zna što bi bilo da je niste. Dobro, dobro, to sve, ajde, bit će sve u redu. Nemoj se briniti, ajde. Samo hrabro. Ja sam za ovo kriv. Svođali smo se tamo prije ovoga i reka sa njoj da je ne želim više nikad vidjeti.